Željko, kidaš kao Marija. Davno se nismo tako nasmejali kao ovom zadatku. Pa hvala gledalcima što kidam kao Marija. Baš mi je drago. Iako mi je mama rekla... Zamijenu! Iako mi je mama rekla sinoć da Zola pokušava mene da imitira kao retard i da se ponaša strašno kad sam ja u pitanju i da pokušava na sve moguće načine da me ponizi, ali ja smatram da je bolje da se malo šalimo i da se sprdamo i da jedni od drugih pravimo na pozitivan način budale, jer jasno je da smo već budale odavno, godinama, unazad, mjesecima. Nismo mi došli ovdje kao diplomirani inženjeri pa da predstavljamo... Dobro, ni vole vas gledaoci, zato ste tu. Jedni druge kao fakultetski obrazovane ili ne znam nija kakve, došli smo malo da se sprdamo, da se zezamo. Mislim da u svakom slučaju bolje to nego da kažemo jedni druge kamenima ili... Tako dalje i tako dalje. Naravno. Hvala. Evo tamo pitanje za Mariju. Kako to za druge, šta pročitaš je sve istina? Kako to za druge, što pročitamo je sve istina, a za tebe što pročitamo nije? To ono za komentare, kad si pro komentare sada. Da, komentarisala sam da je istina iz razloga što znam na što se odnosi na svađu Zvezdana i Jane. To je Zvezdan rekao u svađi i juče je i ponovio, tako da mu ja apsolutno verujem kada su u svađi, kada iznose prlja veš jedni od drugima. A što se mene tiče, ja sam te novine tužila, to je neka budalaština, neki čovjek iz Kragujevca do koga nismo mogli da dođemo. Naravno da su napisali iz nepoznatih izvora, ja sam htjela i tu redakciju da tužim, tako da to sigurno nije istina. Za drugi, za Anu je rekao i Zvezdan, znam odlično na što se odnosi. Hvala. Pitanje za Maju. Anđela je sa gađanjem rekla da neće da bude sa muškarcem koji bi J. Maju Marinković. Šta je ona umislila? Majo, carice, da li...